Blam. Zamisli si da si gledala svadbu Blam. Ovde. Blam. Dođeš. Prvo ne bi se razvela nikada. Što? Pa što da gledaš svadbu? Pustiš da ide cirku. A vera mi da je bi. Majke mi rekao samo to. Bila bi ona 50-50. Zamisli tog cirkusa. Ja, majko moj. Da traži da se razvede i da se ode vezbra. Baš ovde da si gledala svadbu Blam. Ovde. Blam. Dođeš. Prvo ne bi se razvela nikada. Što? Pa što da gledaš svadbu? Pustiš da ide cirku. A vera mi da je bi. Majke mi rekao samo to. Cirkus. Bila bi ona 50-50. Zavis tog cirkusa. Ja, majko moj. Čovjek ušao u realitet. Ja. Pa to bi mu u stvari bila... Svi bi mislili da je to namešteno. Verujem da mi je to bilo možda i najveći guš da se to desilo. Svi bi mislili da je to namešteno. Je, da gledam ga da kako, eto, pravi budala od sebe. Znači, ne mogu da verujem da... I ja provedem... To je bila predveče, noć, kada on to rekao.